30.000 evra iznosi nagradni fond ovogodišnjeg konkursa Partnerstvo za budućnost, koji deveti put organizuje kompanija CRH Srbija. Ovaj novac biće jednako raspoređen na 10 najkvalitetnijih projekata, čiji su nosioci neprofitne organizacije, ustanove i udruženja građana u opštini Paraćin. Kao i ranijih godina, pri izboru projekata vodeći se računa o relevantnosti projekata za potrebe lokalne zajednice, dakle o tom mehanizmu održivosti, ali naravno i usklađenosti sa glavnim temama koje je naša kompanija CRH Srbija podrža u skladu sa svojom strategijom društveno-odgovornog poslovanja. A to su održivi razvoj, promovisanje sporta i kulture i obrazovanje. Pravo učešća imaju i organizacije koje su već dobijale sredstva na ovom konkursu. Organizacije i ustanove mogu konkurisati i sa više projekata, ukoliko naravno imaju dobru ideju, koje su u skladu sa smernicama vezanim za uslove konkursa. Kao prednost, donator će posebno ceniti inovativnost, povezanost prijavljenih projekata sa drugim organizacijama civilnog sektora, održivost, edukativni karakter i usmerenost ka zapošljavanju i volonterskom radu. Konkurs je otvoren od 1. marta do 30. aprila i svi zainteresovani mogu prijaviti svoje idejne projekte tako što će popuniti obrazac za prijavu koji se nalazi na sajtu naše kompanije. Rezultati konkursa biće objavljeni 31. maja ove godine, kako na sajtu kompanije, tako i u nedeljnicama Bilten i Novi put. Od 2008. kroz konkurs Partnerstvo za budućnost, kompanija CRH Srbija nagradila je ukupno 61 projekat sa 285.000 evra. To je samo jedna od aktivnosti koje ova kompanija sprovodi u okviru svog društveno-odgovornog poslovanja.